Dobrodošli na tribinu psihoterapija na internetu. Večeras ćemo govoriti o psihoterapiji online. Prednost interneta u mnogim ljudskim delatnostima je toliko očigledna da danas praktično većina pre svega zapadnog čovečanstva ne može više ni da zamisli život bez interneta. Pa se tako internet, odnosno njegove prednosti i mogućnosti odražavaju i na psihoterapiju. Ja ću u uvodu dati ukratko malo objašnjenje o prednostima i nedostacima psihoterapije na internetu, pa ću onda prepustiti reč dvojici kolega. Pre svega, ono što je zasluga interneta jeste da on na neki način ne poznaje geografska ograničenja. Znači, mi danas možemo da komuniciramo s jednog kraja na drugi kraj sveta gotovo istovremeno, znači u sekundi jednoj. To je jedna od prednosti psihoterapije na internetu, jer mnogi ljudi imaju problem da dođu do psihoterapeuta ili imaju problem psihološki da izađu iz kuće ili jednostavno imaju neko drugo ograničenje koje ih sprečava da fizički odu kod psihoterapeuta. Druga stvar, ono što je danas važno, to je vreme. Mnogi ljudi nemaju vreme da odvoje da bi otišli kod psihoterapeuta. Danas je vreme najskuplja stvar, makoliko nam je civilizacija s jedne strane olakšala život, s druge strane ga iskomplikovala, tako da danas ljudi zaista imaju malo vremena. Tako da prednost online psihoterapije je u tome što je psihoterapeut lako dostupan. Znači, dovoljno je da po nekoj preporuci ili po pretraživanju na internetu nađemo nekoga ko je zaista psihoterapeut, pritom treba voditi računa da to ne bude neki prevarant ili šarlatan koji se tako predstavlja, a to zapravo nije. Postoje naravno i metodi na kojima se to može lako utvrditi ko je tu zaista, ko nije kvalifikovan za psihoterapeuta. Druga stvar je što je online komunikacija psihološki nekako lakša nego direktna komunikacija. Zato što ljudi kada komuniciraju, pre svega tu mislim na čat, ljudi kada komuniciraju čatovanjem, odnosno pisanjem, imaju manji strah od komunikacije i onda im je lakše da iznesu svoje probleme. Međutim, čat komunikacija je ograničena, ona ne podrazumeva neverbalnu komunikaciju. Neverbalna komunikacija u psihoterapiji je veoma važna, ali internet i to isto nadoknađuje raznim platformama kao što su Skype ili Viber. Danas praktično imamo na svim tim aplikacijama i društvenim mrežama mogućnosti vizualne komunikacije, tako da i neverbalna komunikacija koja je značajna za psihoterapiju je omogućena. S druge strane, postoje recimo tehnički problemi koji mogu da, recimo ako ste komunicirali s nekim na Viber, može da se desi da vi imate dobar internet, ali onaj drugi da nema dobar internet, pa da dođe do prekida u komunikaciji. Tako da ima tu nekih elemenata koji daju prednost internet komunikaciji, a ima opet s druge strane i nekih elemenata koji na neki način komplikuju tu komunikaciju. U svakom slučaju, internet je sredstvo komunikacije i
nezamislivo je više da jedna profesija nije prisutna na internetu. Takođe, što se tiče online psihoterapije, imamo recimo prednost u tome što se do psihoterapeuta dolazi dosta brzo, na lak način, znači nema tu nekakvog zakazivanja kao što je to u institucijama državnim, znači dovoljno je da uradite par klikova, da nemam pojma se predstavite, da zakažete termin i da počne ta psihoterapija. Ono što je na kraju ipak važno jeste da pacijent i psihoterapeut koji ostvare komunikaciju na internetu ipak na kraju ostvare i fizičku komunikaciju, znači kontakt, znači da se upoznaju, jer je to na kraju krajeva važno i za psihoterapeuta i za pacijenta. Toliko za ovaj uvod, sada bih reč prepustio Peđi. Hvala Željko. Ja bih se malo vratio na internet kao medij i u tom pogledu na zapravo mogućnost psihoterapeuta da predstave sebe na što bolji način. Ne znam koliko ste upoznati s time, ali psihoterapeutima nije dozvoljeno da se reklamiraju, kao što nije dozvoljeno advokatima ili ko imamo još zakon o još nekim delatnostima. Samim tim, psihoterapeuti moraju da nalaze, kao i advokati, kao što sam spomenuo, neka alternativna rešenja da svoje znanje i svoju ekspertizu nekako prikažu. Internet im omogućava to kao mediji, jer mnogi psihoterapeuti, primetit ćete ako potražite, pišu svoje blogove. Mnogi psihoterapeuti imaju čak i svoje video blogove na YouTube-u. Ok, znatno manji broj, ali ovaj... Daj nam vremena. Da, bit će prilike i za to. Međutim, tu sad mora da se napravi jedna razlika između četiri discipline koje smo spominjali u sižeu ove tribine, a to su coaching, psihološko savjetovanje, psihoterapija i psihijatrijska praksa. Vrlo često kad se spomene psihoterapija, ljudi misle na jedno od ova druga tri, iako su to poprilično različite stvari. Psihoterapija je, da kažem, jedan najdugoročniji proces u svim ovim disciplinama i najviše vremena iziskuje, samim tim i najviše živaca i najviše utrošenih... Kvalifikacija. Kvalifikacija, tako je. Što se tiče psihoterapije, vrlo često ljudi kažu, a šta ja idem tamo da meni neko kaže, ej, ti to možeš, ili šta idem tamo da meni neko prepiše neke lekiće i da meni kobajagi bude dobro, ja ne želim da pijem lekiće i tako dalje. Uopšte ne mora da znači, ne da ne mora da znači, nego psihoterapija ne prepisuje lekove, psihijatar tome služi. Iako to hoću da kažem, u našem narodu vrlo često se ta dva pojma brkaju. I kao što rekoh, psihoterapija je jedan proces koji traje. Međutim, ono što ljudi ne znaju je da isti taj psihoterapeut koji radi, ajde da kažem, duševno lečenje kroz neki vremenski period, isto može i da posavetuje nekoga, odnosno ne mora čovek sa dijagnozom da se javlja psihoterapeutu, može da se javi bilo ko ima neki aktuelni tekući problem, čisto da se posavetuje, da bi eto raščistio misli, da bi dobio tuđe mišljenje i tako dalje. To je ono što se zove psihološko savjetovanje. Vrlo često i koučevi rade isto to, međutim na nekom drugačijem nivou, na nekom više funkcionalnom nivou nego na nekom, ajde da kažem, misaonom, odnosno duševnom nivou. A sama psihoterapija, odnosno sam psihoterapeut, isto može da se postavi i kao psihološki savjetnik i kao coach, jer ipak psihoterapeut je, ajde da kažem, neka najveća instanca u psihoterapijskim, odnosno psihološkim disciplinama.
Eto sad kad sam dao ovaj uvod i... Daj nam i psihijatra kad si već sve ispričao. Da, dobro, psihijatar. Da, u suštini, što se psihijatara tiče, oni su jedini koji zapravo imaju dozvolu, odnosno, kako se kaže, pravo da napišu, pravo. Da napišu lek, znanje, da prepišu medikamente kojima se leči neko psihičko stanje, sad bila to depresija, anksioznost ili... Zalečuje, zalečuje. Teško da može se izleči, ali zalečuje. Da, kao što je Stefan rekao, psihičko stanje ne može se izlečiti lekovima, lekovi su samo pomoć prilikom psihoterapije, prilikom tog procesa izlečenja. Znači, ne postoji čarobni štapić, nego se na psihičkom kao i na fizičkom zdravlju mora raditi. Znači, kao što idete u teretanu ili na rehabilitaciju posle neke povrede, tako je potrebno i da idete na psihoterapiju posle neke traume duševne, tako je. Sad bih prepustio Stefanu reč da nam kaže nešto o svojoj praksi. Hvala mnogo Željko, hvala Peđo. Moje ime je Stefan Mitrović Okanović, psihoterapeut sam po zanimanju, ali sam takođe i osnivač i predsednik Ubuntu centra, tako da ću malo predstaviti naš rad koji se tiče online dela i online psihoterapije i takođe ću pričati o psihoterapiji i uopšte online radu psihoterapeuta, jer je danas u digitalno vreme veoma bitno da struka poput naše bude prisutna i na mesto gde su sve moguće informacije dostupne. Ono što nam je internet doba takođe omogućilo jeste nešto što mi zovemo otvoreno tržište, ne baš mi, ekonomisti više to zovu tako, ali malo sam ubacio ruke u te vode. Otvoreno tržište je lepa stvar, baš iz razloga što mislim da je Željko pričao o tome, što imamo mogućnost da od mora psihoterapeuta dobijemo informacije ko se čime bavi, takođe da vidimo kako su ljudi ocenili različite psihoterapeute. Mislim da je Predrag pričao o tome da psihoterapeuti imaju svoje Facebook profile, Facebook stranice i tako dalje. I tu imamo mogućnost da vidimo šta su drugi ljudi komentarisali o njima, da na različitim grupama tražimo savete, gde je neko ko je dobar kao terapeut, gde radi. I da dobijemo instrukciju kako doći do njega u stvari. Željko je spominjao da je lako zakazati terapeuta, ne bih se složio sa time. Preko interneta kao i uživo dobrog terapeuta je teško naći, ne teško naći nego termin dobiti veoma lako. Znači, lakše naći preko interneta nego uživo. Da, definitivno. To smo stvari govorili. Aha, okej, ja nisam dobro razumeo, ali tu sam da malo stručno pokrijem ono što mislim da ste napravili propuste. Ono što nam je dosta važno i jako ste lepo pričali o tome, što psihoterapija uz medijom interneta, preko Skype-a ili preko Vibera, je dostupna širom čitavog sveta. Ono što je važno za psihoterapiju jeste da je koristimo na našem maternjem jeziku, na jeziku na kom sanjamo, na kom razmišljamo, jer ako pričamo sa nekim terapeutom koji priča naš sekundarni jezik ili tercijalni jezik, prosto nećemo moći da ostvarimo dobru povezanost, što je u suštini ključno za psihoterapiju. E sad, kad smo kod povezanosti i interneta, pretpostavljam da verujete da je teže ostvariti povezanost putem interneta. Mislim da je Željko pričao da imamo veću distancu prema drugoj osobi dok se dopisujemo, to je istina. Međutim, dopisivanje nikako nije psihoterapija. Takođe imamo ipak malo veću distancu kada se gledamo s nekim na malom ekranu, umesto da sedimo s njim uživo u istoj prostoriji, ali radi dovoljno dobar posao. Kroz praksu moju lično privatnu, kao i kroz praksu organizacije, gde imamo projekat online psihološkog savjetovališta, smo onako testirali celu tu priču uz kolege i definitivno psihoterapija na internetu radi jako lep posao. Ono što ne bih nikako savjetovao jeste da ljudi koji su teško duševno oboleli i kojima je neophodno da imaju redovne preglede kod psihijatra, pošto se često kombinuje psihijatrija i psihoterapija, pogotovo kada su teže oboljenje u pitanju, za njih nije dobro da idu na online psihoterapiju. U principu, ne radi dovoljno dobar posao. Ako imamo normalne životne probleme, što spada više u domen savjetovanja, što rade i psihoterapeuti i psihološki savjetnici, taj domen je najbolji u stvari za online rad. Ono što je fenomenalno jeste što
neko ko je, na primjer, u Australiji trenutno, nema tamo socijalnu podršku i tako dalje i upada u normalne životne probleme koji se komplikuju, ima mogućnost da za relativno male pare u odnosu na svoje primanja dobije psihoterapiju od nekog visoko kvalifikovanog stručnjaka ovde po ceni od jedne kafe u Australiji. Otprilike, malo možda banalizujem, ali to su neke od prednosti psihoterapije putem interneta. Cena jednog šišanja u Australiji sigurno. Manje od jednog šišanja, definitivno, jer je mnogo skuplje šišanje. Po stotinu dolara. Da, da, da. Kod nas možemo dobiti terapiju za 20 evra u Novom Sadu, je neki prosek, plus minus, zavisi od iskustva, terapeuta i tako dalje. Tako da, u odnosu na inostrane cene, gde su sad vremena psihoterapija od 200 dolara pa nadalje, to je više nego bagatela. To je sa jedne strane, to su neke od prednosti rada psihoterapijskog što je dostupna. Međutim, opet bih se vratio, psihoterapiju možemo smatrati ukoliko imamo isključivo video kontakt sa terapeutom. Ako vam neko nudi psihoterapiju poput četovanja, dopisivanja ili samo audio poziva, to ne može nikako da se smatra psihoterapijom. To može da bude u najboljem slučaju neka vrsta podrške. Psihoterapija je u stvari dve osobe koje sat vremena ili malo više provedu u istoj prostoriji ili u ovom slučaju u istom video pozivu i povezuju se međusobno. To su stvari bez kojih, ako ne imamo, kao što si rekao, neverbalni deo komunikacije, ne možemo da radimo psihoterapiju. Ono što je takođe jedna od nezgodacija u celoj toj priči jeste u stvari što, na primjer, ukoliko neko pod dejstvom alkohola, teže ćemo to da primetimo ukoliko nismo u istoj prostoriji. Veoma je teško sakriti zadah od alkohola, na primjer, ako sedimo u istoj prostoriji sa psihologom ili sa psihoterapeutom svojim. To su neke stvari koje nam otežavaju proces rada, ali nije nemoguće da prepoznamo neke druge pokazatelje, naravno. Tako da, online rad ima svojih prednosti, definitivno, ima svojih nedostataka. Jedna od prednosti je što možemo da snimamo i mi i naš terapeut možemo da uz dogovor snimimo celu seansu i kasnije da je pregledamo i koristimo stvari koje smo dobili na seansi za dalji rad. To su neke od bitnih stvari u razlikama. Ono što se kod nas pokazalo kao dobra praksa jeste da u stvari ljudi koji rade u dijaspori, žive i rade u dijaspori i najviše koriste naše usluge online savjetovališta. Takođe, s obzirom na dostupnost online savjetovališta u okviru Ubuntu centra, takođe ljudi iz unutrašnjosti Srbije koji nemaju u blizini dostupnog psihoterapeuta, takođe koriste naše usluge, zato što imamo proverene, imamo reputaciju, imamo proverene terapeute i prosto dostupni su im i finansijski i da kažem, fizički, nismo baš fizički, ali putem aplikacija. To su neke stvari koje su glavne razlike. Dobro, hteo bih da ti postavim jedno pitanje, a to je kako vidiš budućnost psihoterapije putem interneta? Znači, ajde sad pričamo o trenutno virtualnoj stvarnosti, proširenoj stvarnosti koja se sve više i više koriste kao medijumi i pričamo recimo o nekim online platformama koje bi se isključivo za to koristile. Kako vidiš sve te nove tehnologije u svrhu psihoterapije na internetu? Oprezno kao i sa svime. Nije problem tehnologije, problem je kako ćemo je koristiti. Platforme su odlična stvar zato što jedan od naših planova i projekata u naredne dve godine jeste upravo da napravimo jednu od platformi tog tipa. Ono što će biti odlično jeste što će biti gomile sadržaja vezanog za psihoterapiju i sve će biti dostupno na jednom mestu. Od video zapisa, video edukacija, video treninga, će bilo ko u bilo kom momentu će moći da pristupa, pored radionice koje mi imamo, koje fizičko održavamo, prosto neki ljudi nisu fizički tu u gradu i tako dalje, ili jednostavno im ne odgovara termin, ili su jednostavno imaju problem da se izložu pred drugim ljudima, tako da će sve naše sadržaje moći da dobiju i u online formi na taj način. Ono što opet nedostaje jeste ljudski kontakt. I to mislim da je u stvari jedan od najvećih izazova koji nikako nećemo moći da premostimo korišćenjem online platformi, zato što je ljudski kontakt u suštini ono što leči u psihoterapiji. Odnos između psihoterapeuta i klijenta je suštinski za promenu i za duševno izlečenje. Tako da je nezgodno, tako da je veoma nezgodno da to nadomestimo kroz bilo koje medijum. S druge strane,
ako pričamo o tehnologiji, virtualna realnost koju si spomenuo je nešto što je veoma zanimljivo, zato što naš mozak ne pravi razliku između toga što vidimo na TV-u i onoga što vidimo uživo. Sigurno ste čuli za vreme 90-ih, recimo, kako ne, veruj mi, istina je, bilo je na TV-u. Znači ono što je bilo na TV-u, to se smatralo istinom. Naše oči jednostavno vide sliku i ne prave razliku. Mi, ako uzmemo da raščlanimo to u svojoj glavi, znamo da to nije baš realnost, da je to slika neka, ali kad gledate horror film, i tekako je strah realan koji ćete osjetiti dok ga gledate. Što nije loše, ukoliko bismo virtualnu realnost počeli, na primjer, da koristimo za lečenje fobija. To može biti zanimljiva priča, da se izlažemo nekim strahovima u relativno sigurnom okruženju i da na neki način prevarimo naš mozak, u stvari, kako bismo lakše trpeli strah od široki otvorenih mesta, na primjer, od visine, od aviona i razne druge strahove, od kojih od vožnje, od gužve, i razne druge strahove od kojih ljudi pate. U tom smislu tehnologija može da nam pomogne, ali jedan od problema koji pravi internet ili pravi ljudi sebi koristeći internet jeste upravo to otuđenje i gubljenje ljudskog živog kontakta. I to je ono zašto psihoterapija ne da neće zamreti, nego će verovatno doživjeti svoj procvat u narednih stotinje godina. Sad kad si spomenuo ljudski kontakt, setio sam se, ne znam da li si video, ali ima odelo, odnosno kao dukserica, okay, koja se obuče i koja pravi pritisak i toplotu tamo gde bi trebalo ona osoba koja sa druge strane žice da zapravo da te dodiruje, da te zagrli, da šta god. Imaš u novim automobilima senzore na alkohol isto. Znači ne može da pokrene automobil, ne može da upali ako senzor osjeti miris. Znači sve se to može na domestiti. Ako isparenje postoji, tako je. Da, tako da je budućnost tog online nešto što je u stvari fantastično. To je sve te nekakve elemente realnog fizičkog kontakta će bit će nadoknađeni nekako veštački. Dobro, nikad neće biti nadoknađeni do 100%. Dobro, neće do 100%, ali vidi, ako napraviš 90%, to ti je skoro 100%. Da. Ja ne pričam o fizičkom kontaktu, terapeut i klijent ne bi trebali da imaju prevelike fizički kontakt, više od rukovanja. Neki terapeuti koji se bave nekom drugom vrstom terapije prelaze tu granicu uz jasne instrukcije i tako dalje, u određenim uslovima, ali ovde pričam u stvari o emocionalnom povezivanju sa drugom osobom, a to je najlakše ako sedimo preko puta druge osobe i provodimo vreme. Nije neizvodljivo putem Skype aplikacije, i tekako kada se čujete sa dragim ljudima sebi, preko Skype-a imate emocionalne reakcije, osetite se često povezanim i tako dalje. Ali ono što si ti, Željko, divno rekao, jeste da je odlično ukoliko psihoterapeut i klijent koji rade online imaju mogućnost da se sretnu i uživo. Meni veoma omogućava moj rad kada u nekom momentu radim sa klijentom uživo i on ode ili se oceli na neko vreme ili ode jednostavno na službeni put, imamo mogućnost da nastavimo psihoterapijski rad u stvari na totalno drugim geografskim dužinama i širinama. To je odlično zato što mi već imamo izgrađen odnos poverenja i već imamo dobar terapijski savez i možemo samo da nastavimo. Ili, ako krenemo već terapijski da radimo, onda u nekom momentu gledamo da ako imamo mogućnost da se sretnemo negde. Ja radim nekad i u Beogradu, tako da imam i tu mogućnost nekada klijenti dođu do Beograda i da se nađemo recimo na pola puta. Tako da bez tog živog kontakta u suštini na kraju, mislim da ne vidim da bi bilo koja tehnologija mogla da ga premosti. Dobro, to s time se slažem. Da, međutim, ok, šta, da, postoje, sad nedavno sam i to gledao, novi medij, odnosno praktično soba u koju se projektuje sve ono što se dešava u nekoj drugoj prostoriji na drugom kraju sveta. U suštini... Što kao hologram ili? Kao hologram, da. Ali cela prostorija. Ali cela prostorija i naravno svi akteri koji su u prostoriji. E sad, nisam sad siguran trenutno koja je tehnologija u pitanju, ali jesu u pitanju neke kamere i mislim da su u pitanju ove VR naočare. I da se na taj način zapravo
komunicira sa drugom osobom, praktično dve osobe mogu da sede u istoj prostoriji iako sede u različitim prostorijama i da zapravo imaju taj doživljaj fizičkog kontakta, ali bez zapravo fizičkog kontakta, odnosno ne mislim na fizički kontakt, nego ovo što si spominjao malo pre, lični kontakt, da se tako izrazim. Tako da mislim da postoji jedna lepeza mogućnosti, da, i postoji potencijal da se internet razvije, odnosno psihoterapija na internetu da se razvije u nešto mnogo više, i ne samo psihoterapija, nego i mnoge druge discipline koje zahtevaju taj neki lični kontakt i fizički kontakt. Znači, ne moramo da govorimo o psihoterapiji samoj po sebi, nego to je ipak i coaching i savjetovanje. Znači, sve što podrazumeva neke konsultacije. U ostalom, ako govorimo o konsultacijama, i ti i ja imamo, a i Željko isto tako, svi imamo iskustvo u tom nekom savjetovanju online i van tog nekog psihoterapijskog procesa. Mislim, ok, Željko i ja nismo psihoterapeuti, ali se bavimo poslom putem interneta i to su poslovi koji prosto mogu, imaju tu mogućnost da budu obavljeni bez nekog fizičkog kontakta. To može da bude i e-mail, može da bude i, kako se to kaže, i chat, i live poziv na Skype-u ili neke druge aplikacije, što god nije bitno. Htio bih samo da kažem nešto u vezi tog fizičkog kontakta i emotivnog nekog vezivanja. Mislim, društvene mreže su zapravo dokaz da običnim chatom ljudi mogu da ostvare emotivno vezivanje, znači bez ikakvog fizičkog kontakta, čak bez fotografije, bez videa, bez ičega, znači samo najvišim čatom. Ali da ne svedemo sad cijelu tribinu na taj fizički kontakt. Moram te demantovati, izvini, ne možemo da ostvarimo povezanost putem chata, znači mi možemo da se zaljubimo u nekoga, ali zaljubljenost nema veze sa drugom osobom. Znači mi možemo da probudimo emocionalnu reakciju kod sebe. To biti samo zaljubljivanje. To može biti, mogu ljudi da se mrze na društvenim mrežama. Apsolutno, možemo i da se mrzimo. Da govorimo o nekakvoj emotivnoj interakciji. Da li ćemo probuditi emociju kod sebe? To što smo probudili emociju kod sebe ne znači da smo se povezali sa drugom osobom. Ni slučajno. Zato što za povezivanje nam treba da upoznamo drugu osobu. U takvoj vrsti interakcije pričamo o našoj ideji, predstavi o tome ko je sagovornik sa druge strane. Govoriš o pozitivnom povezivanju. Ne. U bilo kakvom vrsti povezivanja. Znači mi moramo da... Da, može biti negativno povezivanje. Znači da imaš cyberbully na internetu koji ide, tražiš žrtvu i maltretira ljude. Znači i to je nekakvo povezivanje. Ne, to ne bi se složio da je povezivanje. Možemo da probudimo emocionalnu reakciju kod sebe, to je lako, međutim to se tiče nas, ne uključuje drugu osobu, uključuje našu predstavu u drugoj osobi, to šta se krije iza njenog avatara, iza njene slike. Svi mi koji na društvenim mrežama nismo to mi, to su naše javne slike, naše javno ja, to nismo mi, nema veze sa nama. Ima veze sa onom našom fasadom, jednim delom, ono što ćemo staviti u izlog prema ostalom narodu. A da bismo se povezali sa drugom osobom, upravo nam treba ona naša suština. Da, zapravo, ajde ovako, vas dvojice govorite o dve, iako bliske, vrlo različite stvari. Stefan govori o iskrenom povezivanju na ljudskom nivou, znači emotivnom povezivanju između dve osobe. Željko govori o povezanosti dve osobe, znači ne na dubinskom nivou povezivanje, nego prosto ostvarivanje interakcije. Interakcije itekako može da izazove, kako se zove, reakciju, i to emotivnu reakciju, međutim, kao što je Stefan rekao, mi emotivnu reakciju dobijamo iz nečijeg ponašanja na internetu. Ne, mi je kreiramo. Mi kreiramo naše emocije u odnosu na ono što vidimo u spoljašnjem svetu. Mi smo odgovorni za njih. Tako da tu ne mora da bude povezanosti. Da. Ne mora da bude lično... Ne moramo da vidimo osobu, ne moramo da imamo ikakav kontakt s njom. Može da okači fotografiju sa nekim psom i da mi reagujemo veoma razneženo. Jedan primer ovoga koji ste svi sigurno osetili, iznervira vas
prijatelj i vi prema prijatelju koji vas iznervirao imate jednu iskrenu emotivnu reakciju zato što poznajete tu osobu i zato što imate emotivnu reakciju na ponašanje nekoga do koga vam je stalo. Sa druge strane, gledate neku seriju, neku sapunicu i nervira vas, ne znam, sporedni glumac. Sporedni glumac, vi sa njim nemate apsolutno nikakvu interakciju, ali ste stekli sliku o njegovom liku, odnosno ulozi koju taj sporedni glumac glumi. Hoću da kažem, to su te dve paralele. Vaš prijatelj, jednako je vaš terapeut, a sporedni glumac, jednako je neka NN osoba na internetu na koju vi reagujete zapravo. To je poenta, to je ta paralela. Nisam samo razumeo glumac i terapeut. Ne, prijatelj i terapeut. Ne, hoću da kažem na ličnom nivou. Prijatelj, sa prijateljem smo povezani na ličnom nivou, kao i sa terapeutom. Okay. A sa glumcem smo povezani na površinskom nivou, odnosno imamo našu kreaciju onoga... Odnosno nismo povezani. Znači mi smo kreirali ideju o tome kakva ta osoba jeste i koje njeno ponašanje nam zapravo izaziva tu emociju. Da. Mene zanima samo jedno pitanje. Okay. Pošto smo sad, to sam malo pregovorio, sveli smo sve to na tu povezanost i komunikaciju. Online, recimo, terapija sa anksioznim osobom, kakve rezultate daje? Skroz okej. Okay. Anksiozne osobe su nešto što mi zovemo ono, svakodnevni životni problemi. Većina nas je anksiozna ponekada. Ima nas koji smo anksiozni stalno, ima nas koji smo mnogo anksiozni, pa imamo poteškoće da obavljamo svakodnevne stvari. Ali, u principu, ukoliko anksioznost nije toliko preplavljujuća da osoba ne može da se mrdne iz kuće... A recimo da jeste? Recimo da jeste, osoba mora da istrpi malo tu neprijatnost da bi otišao do psihijatra kako bi je dao neophodne lekove koji bi umirili anksioznost dovoljno da psihoterapijski rad ima smisla. Jer ako je anksioznost preplavljujuća, psihoterapijski rad nema smisla jer prosto ne dopremo do osobe uopšte. Jer ima onako debeli sloj anksioznosti koji je štiti od kontakta sa drugim osobama. Znači, ipak pre svega... Zavisi od problematike do problematike. Znači, ako pričamo o, recimo, sa ljudima koji imaju šizofrene poremećaje, sa njima nisam siguran koliko, osim ako su u veoma stabilnom periodu, ako su akutne faze i akutni problemi koji su više za psihijatriju nego za psihoterapiju u tom momentu, nikako ne bih preporučio Skype terapiju. Znači, ako je osoba relativno stabilna ili ima normalne životne probleme, znači može da boluje i da ima neke kompleksnije dijagnoze, ali da je u tom periodu relativno stabilnija. Ok, a sad neko vas kontaktira na internetu. Kako vi možete da znate na prvu loptu u kom je on stanju i šta radite s njim? Uopšte ne možemo da znamo na prvu loptu, naprotiv, zato održimo jednu seansu i u odnosu na jednu seansu uradimo procenu stvari. Neke stvari jasno isplivaju na prvoj seansi i postavljamo pitanja poput da li ste nekad bili hospitalizovani, da li ste želi da se ubijete u skorije vreme i prosto proverimo da li osoba spava, da li funkcioniše, da li jede dovoljno. Znači proverimo kao kad oterate automobilnu dijagnostiku, tako i mi uradimo dijagnostiku na prvom susretu i procenimo u stvari da li možemo da nastavimo rad sa tom osobom. Isto to uradimo i u realnom životu. Ako procenimo da mi nismo dobar terapeut za tu osobu, odgovorno ponašanje terapeuta, sad neće se svaki naravno odgovorno ponašati kao i svakoj drugoj profesiji, mi smo ljudi, ali odgovorno ponašanje u stvari da ga uputimo kod terapeuta koji bi mu dao najbolju moguću podršku u tom momentu. To isto radimo i uživo i na Skype-u, nema nikakve razlike. Ok, hvala. Super. Dobro. Je li vreme za pitanja publika? Da, pa bliže nam se polako, bliže nam se polako vreme da završavamo, pa ajde tamo da, pošto je ovo ipak tribina, treba i vi nešto ovde da pitate, da učestvujete u svemu ovome, pa da vidimo li ima nekih pitanja.